Ja sam išla na engleski, nivo B1, sa dodatkom poslovne konverzacije, odnosno komunikacije. Kod Berlitz kurseva mi se najviše dopala interaktivnost nastave, odnosno metod učenja, odlični predavači i rad u malim grupama koji je prilagođen svakom pojedincu. Najviše mi je pomoglo u oslobađanju u komunikaciji, s obzirom da je nivo na koji sam išla već zahtevao neko znanje jezika, tako da sam se oslobodila i propričala i u tom smislu mi je pomogao da mnogo lakše formulišem rečenice i vodim razgovor sa sagovornicima. Meni je engleski najvažniji zbog posla, tako da sada mnogo lakše komuniciram putem maila, držim prezentacije i zapravo mnogo lakše radim svoj svakodnevni posao. Da, svakako, to je najbolji i najbrži način da se dobro nauči ili usavrši jezik koji želite bolje da znate ili da govorite.